ugostit ćemo troje mladih ljudi. Nama je zaista velika čast da možemo svima njima da pomognemo, eto, da se vinu još više u ovo estradno nebo. Naši gosti su Katarina Živković. Katarina, dobro jutro. Dobro jutro. Sa nama je Rindi, Rade, dobro jutro, dobro, dobrodošao. Jutro, dobro jutro, a sa nama je Deni Boneštaj. I jutro i vama. Nemate Deni. I hvala ti što nam pomažeš da se vinemo u estradno nebo. Ne, još više, vi ste se već vinuli. Hvala ti, hvala ti. Još malo potpomognem, da. Divan si, hvala ti. Da se održite na gostovanja su dva nova spota i ne mogu da kažem dve nove pesme, jer Deni nisi snimio spot za novu pesmu, nego to je malo starija pesma, je li? Pa ja uvijek komplikovano radim. Aha. Zašto jednostavno kad može komplikovati? Tačno, mene uvijek komplikovano lakše. Jeste, snimio sam spot za pjesmu Volim te na kvadrat. Dobro. Ja sam tu pjesmu izdao posle Crnog mečeta. I ono, nisam nigdje ni u jednoj emisiji pjevao, nisam uopšte pjesmu nigdje prikazivao, tako da smo došli do ideje, ajde, kao da ekranizujemo malo to. I hvala Bogu, uz Crystal produkciju smo radili jedan simpatičan spot, da. Zadovoljen sam i tako. Crystal produkcija je isto zadužena za vaš spot, jel? Tačno. To nam je zajedničko da je ista ekipa radila oba spota. Mm-hmm. Katarina, vidjet ćemo ove scene iz spota. Evo, Minja je htjela nešto da te pita. Ne, htjela sam da pitam zašto Bane nije u spotu. Pa... Nekako smo navikli, u prošlom je bio, pa onda zbog toga. Je li bio na snimanju? Bio je u prošlom spotu zato što je pesma Ljubav u principu bila poklon od njega i... Hteli smo da to uradimo zajedno, a ovaj spot koji smo uradili Rade i ja, mislim, to je naša duetska pesma. Bana je tu pomogao koliko je mogao i eto, hvala mu na tome. I, je li bio ljubomoran malo? Molim? A je bio ljubomoran malo dok je gledao snimanje spota? Nema potrebe, Rade i ja smo odlični drugari. Ne, nego je bilo u tom, vidjet će i kasnije gledalci, bilo je tu nekog maženja, bilo je grljenja, pa čisto pa da nisi uhvatila neki ljubomoran pogled. Pa bilo je, to su velike emocije između Rade i mene, zato što se mi u tom spotu i u pesmi lažemo. Aha, a volimo, i volimo se. Da. No, i morali smo da uglomimo da budemo profesionalni, pa da. Dobro, evo, prvo što ćemo pogledati je upravo spot za vašu duetsku pesmu. Uživajte. Ali znaj da znam da ti često sam.
Zapni mi nešto lepo kao snu. Daj uradi mi to, molim te. Laži me jer ti to radiš najbolje. Evo sad baš komentarišemo da ste odlično odlumili. Da, mogu ti kažem da se ja uvijek iznova naježim. Uvijek god pogledam spot. Da, a autor ove pesme sedi ovdje pored mene. Rindi, koliko si dugo pisao ovu pesmu? Pa tu pesmu, ja mislim, tako nešto, nije duže od sat vremena. Ovo, to kad me pukne inspiracija, da kažem pukne inspiracija, onda to ide brzo, da, pukne me baš ono, skroz. Molim vas, zoomirajte ovo Miđušu, ovo još nisam video. Čekaj, ovo ja prvi put vidim u životu, majke. Rajfešlos. Si od Rajfešlosa ovo uzelo? Ja sam, morao sam. Pa nije malo. Haos. Hoćemo da pomenemo još ljude koji su radili na pesmi? Da, znači, pomenuli smo da sam tekst pisao ja, muziku je radio Marko Drežnjak, spot je radila Kristal produkcija, produkciju za pesmu je radio Srđan Moby Dick, i to je to. Dušan Petrović je snimao, direktor fotografije, i eto, ja mislim da nisam zaboravio nikog. Da. Katarina, festival, Grandov festival, kreće kad, uskoro, da, sutra, prekosutra, kad? Grando festival kreće u ponedeljak, tačno, sutra, sutra, da. Sutra, da. Samo što ja pevam 24. aprila, to je utorak, pod rednim brojem 10. Ja začekam, jako sam nestrpljiva. Kakva je pesma? Balada? Balada, jel? Balada zove se 9 meseci. Ne, ali mislim, jako interesantna, verujte mi, odlična je tema i prvi put da jedva čekam da nešto otpevam i da nešto tako premijerno izvedem, jer zaista verujem u tu pesmu. Hoće biti neko scenskog nastupa? Da, bit će scenskog nastupa za 9 meseci i to spremila sam odličan scenski nastup. I eto, jedva čekam. Deni, šta se dešava kod tebe? Nemate dugo. Nemate dugo i onda odjednom 9 posljedica. E, sad sam tu. Ništa sad planiram, mislim da uradim spot za pjesmu Idemo odavde. Dobro. Isto će raditi Kristal produkcija. Ja spremam neku baladicu, nešto malo ozbiljnije. Ipak su moje pjesme totalno, po meni, lake. Aha. Sad je već malo ozbiljna priča. Dobro, sad si već ozbiljna. Nije ni čuo da što su laki bez. Ništa. Ne, šalim se naravno, ali očekujemo da je nešto od tebe mnogo ozbiljnije. Hvala. Dobro, dakle, gledamo spot za pesmu Volim te na kvadrat, je li tako? A vama svima hvala puno na gostovanju. Još kada ćeš da pozdraviš svoje fanove sa Facebooka koji su... Naravno, uvek najveći pozdrav sve moje fanovi, naravno sa sve koji prate i vaš jutarnji program. Gledamo spot. Ne znam da li se...